iz Brčkog, iz Bosne i Hercegovine, dolazi nam Dajana Nikolić, učenica srednje škole koja je napunila u novembru 17 godina. Peva Ništa tvoja je prva pesma, Ilma Karagmet. Da. A ona je u timu kod Đorđa Davica. Jeste. Tata mi sve to potvrđio, da ne mislite da govorim iz dva glasa. Jeste. Kako je tata? Odlično. Srećna nova godina. Hvala, takođe i vama sve najbolje. Znači imala je tri glasa u prvom krugu. Imala je tri glasa, da. Da. Đorđe mentor. I peva ovu Ilminu pesmu. Da. Ajde da čujemo. Nije ni mogla da sanje da će biti za novu godinu. A? Nikako. Iza rođenja. Nekom je bolje da život živi sad. Dobar si sebi, dobar o tebi. Čovjek može da bude, a ti si samo lijep. Poruši me pada zida, novu kuću duše moje. Okreni se dok se skida, nije ovo ništa tvoje. Mislila sam da te pitam, kako je kad iznaš svoje. Tako čovjek kažeš kriv sam. Ti kao žena prizna. Poruši me pada zida, novu kuću duše moje. Okreni se dok se skida, nije ovo ništa tvoje. Mislila sam ova da ima te vida, sve, a nema vokala. Kako je kad iznaš svoje. Tako čovjek kažeš kriv sam. Ti kao žena priznam. Nije ovo ništa, ma nije ovo ništa tvoje. Idi napred, cepaj. Dobro, mlada je. Opa! Nina Badrić. Nina Badrić. Malo veselije. Malo veselije. Da nam damo lepti mašu. ide na džemper. Ide dobro. Na džemper, odlično. Ja poznam takve kao ti, šarbere neodoljive. Ma takvi sebe vole najviše. Uvijek uglađen i fin, ma stvarno pravi mamin si. Jer mama ipak zna najbolje. Baš takvog sam ja čekala, da zavrtim butlo pod nogama. Nimalo neću želiti, ako ćeš zbog mene plakati. I prokleto je reči najslađe, al fali ti još tisuću jedna bolja za mene. Jer takve kao ti, ja provalim za tren, da se ne okrenem. Prokleto je sve što je od tebe, imaš reči najslađe, al fali ti još tisuću jedna bolja za mene. Jer takve kao ona se raduje, dobro? Veselo. Kakav je đak u školi? Odličan. Odličan? Odličan. Onda da ne brinemo ništa, evo? Nema, nema problema nikad. Hej, prokleto je sve što je od tebe. Imaš reči najslađe, al fali ti još tisuću jedna bolja za mene. Jer takve kao ti, ja provalim za tren, da se ne okrenem. Tri. Sačekat ćemo još samo koji trenutak, ne da ja stignem, nego da oni možda smisle ovaj četvrti glas koji se upravo i dogodio na ovoj mojoj putanji, koja nije tako kratka. Ti sporije, Sanja. I direktan baraž za ovu devojku. Ti sledeći put sporije. Još sporije. Slow motion, molim te, jer se u to... Odalje će me biti u gore da nas pratim kao i Draganom publikam. Peva je...
Dajana ili Dajana? Kako? Dajana. Dajana, dobro. Nikolić, Brčko, 16 godina. Tvoj mentor Đorđe David te sve vreme posmatrao, s pažnjom slušao i dobili ste ovaj rezultat. Da li si zadovoljna? Pa jes. Pa dobro. Mili, kad si ti dao glas? Dao odmah. Nisi dao odmah, bilo je tri glasa. Ali pre nego što je Sanja izgovorila dao je glas. I pre nego što je stigla. A pre Sanja, da. Sanja dugo putuje. A ne, ovdje kad sediš na ovoj poziciji, čim ceca glasa, odmah glasaš ti. Da, Đole. Energija te šuma. Đole, posvađat ćemo se. Nemoj da mu pretiš, onda on posle da glas. Tako je, onda ja da. Nemoj to, nemoj to. Dobro, četiri glasa. Pretimo slovo. Ja mislim da ovo nije za četiri glasa, bojim se da ovo nije ni za tri glasa. Nova ali godina. Tako ste glasali, pa ne, nema, tako ste glasali i to je ali, to. Ali Saša, mnogo je slatko izgledala, imala je dobrih delova, je otišla u falš negdje, ali ja mislim da to treba podržavati. 16 godina, ovako izgleda, trudila se. Ja mislim da je četiri glasa. Evo, ja Đole tu kažem ovu drugu pesmu, nije trebala ta pesma da ide sa onim krajem, nego je trebalo normalno i da je podigla. I verovatno je na probi pevala to fenomenalno, zato je pustio. Sada ima tremo, ima samo slatkih 16 i sva je preslatka i medena. A ti misliš da je to bilo na probi da je pevala kao... Ba fenomenalno, 100%. Ne bi nju Đole pustio da nastupi s pesmom gde je nesigurna. Drugo što, ti si kao lutka. I u tebe treba ulagati i mislim da može od tebe da se napravi dobar pevač. Hvala vam puno. Da, pa ona tako i govori. Ti. Dobro, ovaj, četiri glasa i ona će u baražu pevati ovu drugu pesmu. Samo je stvar da. Kako će Đole da joj postavi sad, da li će pevati baš ovako kako je sad pevala ili ćeš podići maticu dobro. Na probi je pevala mnogo bolje. Ma da, nije ona to za njegu pesmu. Pevala. Da, pevala je bolje. Pevala, ali ajde, ja ću na kraju. Slušala dobro, strema. Voleo bi Bosketa i Mariju. Gospođa Ljubav, izvolite. Hvala, gospodine. Devojčice, meni se mnogo dopalo kako si se ti obukla prvenstveno u skladu sa svojih 16 godina i ja to podržavam i naravno, čula sam tvoj talenat, mislim da ti je Đorđe malo zadao težak zadatak, moglo je to i malo lakše, da ti ne bi nosila toliki teret na svojim malim plećima, ali... Moj glas zaista od srca za tebe. Dobro. Dobro, šta kaže Maja? Marija? Ja mislim da je nju prva pesma umorila. Umorila je njeno grlence, nije da, još da. Uvek spremno za ovakav program, nije još uvek spremno možda i za ovakvu vrstu takmičenja i pritiska. Aparat nije spreman. Dakle, i to te je koštalo verovatno i glasova i mislim, ajde sada zanemarimo onaj falš na kraju prve pesme, a na primjer, meni je u toj pesmi taj posljednji stih najvažniji tako i je. Najlepši. A ti si ga skroz omanula, znaš. Tako da, ne znam, čini mi se da je ovo za tebe u ovom trenutku tumač. Dobro, Boske. Hvala. To je to. Dobro. Da čujemo, Snežane? Manje više manje sve više. Isto. Dobro. E, evo mentora. Da čujemo mentore. Nažalost, sve su u pravu. Ne znam kako ti se potkalo to da si baš to kaže Mara, taj stih, ali definitivno je trema učinila svoje. Da ne duži. Drugu pesmu, onako kako umeš i znaš, opali je pucaj iz svog raspoloživog oružja. On odlučuje o tome kada bude bio baraž večeras. Znači, samo onako sa žiletom kako umeš, zaboravi na ovu prvu koja te umorila, hvala Maro, to je tačno i istina. Insistirala si, pustio sam te da pogineš. I to je varijanta gde se čovek ali. Ali sa drugom pesmom ti sad moraš da osvetlaš obraz sebi pre svega, pa onda meni. Ljubim te i hvala, izgledaš kao lutka. Sretna ti nova godina. Da. Bez obzira što nova godina, ipak nadam se da će žiri biti objektivan, realan, pa sad kako bude, naravno. Ti imaš još jednu šansu. Sa svojim godinicama ne postoji ništa što bi večeras mogla da izgubiš. Možeš samo da dobiješ. Prema tome, poslušaj svog mentora, mi navijamo za tebe. Hvala. Hvala mnogo. Lepa je energija, ne želimo da je kvarimo, želimo da je umnožimo večeras u Zvezdama Granda, a za to ćete biti zasluženi između ostalog i draga publiko vi, ali svakako žiri i naši kandidati.